Pa kao što reče Đule, mogla bih ja sad da budem i Aleksandra Jeftanović, s obzirom da smo prešli iz emisije Kejc na 11, naravno emisiju Mi danas. Da, pozvao nas je da izađemo napolje, ali mi smo ipak odlučili da ostanemo nekako u vašim domovima i zasigurno da saznamo sve što nas zanima od naših gostiju. Evo o čemu mi danas govorimo. Da li je briga u Ukrajini koronu stavila u drugi plan? Da li smo se prerano opustili, zaboravili na maske i COVID propusnice i pre nego što je država razmotrila popuštanje mera za borbu protiv korone? Da li gubitak kose teže pada ženama nego muškarcima? Koji su uzroci za nastajanje ovog problema i kako se on može rešiti? Kada je ćelavost trajna, a perika jedino rešenje? Koje izložbe vas očekuju u Kulturnom centru Beograda i kako se na jednom mestu mogu sresti domaći i strani dizajneri, moderna umetnost i antikviteti, svetske metropole i daleke Afrike? I stvarno smo se zapitali da li smo se prerano opustili, zaboravili na maske i COVID propusnice i pre nego što je država razmotrila popuštanje mera za borbu protiv korone. Povučeni lepim vestima da mnoge zemlje popuštaju ili ukidaju epidemiološke mere, veliki broj Srba kao da je shvatio da to važi i za nas. Iako zvaničnog saopštenja o tako nečemu u Srbiji još uvek nema. Baš suprotno, stručnjaci i dalje naglašavaju da, iako pada broj novozaraženih koronom, ne bi trebalo da se previše opuštamo i popuštamo mere. Međutim, stiče se utisak da su se ljudi ipak opustili. Pa sada možemo videti mnogo veći broj ljudi koji u javnom prevozu ili prodavnicama ne nose maske. Skoro da se više ni ne kontroliše da li imamo COVID propusnice za boravak u restoranima. A što se tiče noćnog života, česte su gužve i reklo bi se da naročito među mladima korona kao da je prošla. Takvom opuštenom stavu svakako doprinose razne vesti iz stranih zemalja, kao ta da nas je Nemačka skinula sa liste rizičnih zemalja, čime je Srbima omogućen ulaz u tu zemlju, uz potvrdu o imunizaciji priznatim vakcinama u Evropskoj uniji. U SAD-u maske nisu više obavezne, kao ni u Irskoj, ali bez obzira na to, nadležni u Srbiji i dalje kažu da smo daleko od toga da možemo da se opustimo i najavimo kraj epidemije. Oni navode da je stopa vakcinacije u našoj zemlji nedovoljna, za razliku od tih zemalja gde se mere popuštaju. Da, lepi kadrovi Sade Ciganlije, da li smo svi u mogućnosti zaista da iskoristimo ovaj prelep dan, odnosno popodne, e pa to je diskutabilno, zapravo i o tome ćemo diskutovati. Na prvom mestu u medijima već nedelju dana zapravo nema korone. Njeno mesto zauzeo je rat u Ukrajini i strah u narodu da će možda biti i trećeg svetskog rata. Da li je ova potpuna promena fokusa s jedne strane i činjenica da nas više možda i nije briga za zaštite od koronavirusa, možda znači da korona nikad nije ni bilo. O tome razgovaramo sa doktorom Darkom Nožićem, infektologom i profesorom doktorom Petrom Kočevićem, profesorom informacionih tehnologija. Vas pozivamo da nam se pridružite u anketi i odgovorite na pitanje da li i vi imate taj utisak da je rat u Ukrajini nekako obrisao koronu i koliko je to uopšte moguće. Brojevi telefona na koje možete da glasate su istaknuti na vašim ekranima. I evo da vam poželim i zvanično dobrodošlicu. Hvala vam što ste ovog popodneva tu. Imali ste priliku i vi da čujete poslednje reči uvodnog priloga i šta se dogodilo sa koronom u poslednjih nedelju dana? Pa mislim, ono je po prirodnom toku očekivalo se neki, a da ne kažem kraj, nego početak kraja. Početak kraja, ali ona ide po svom prirodnom toku, jedino što je u ovom informativnom prostoru naravno ova nova opasnost zauzela mesto korone, tako da izgleda da je ona još brže nestala nego što je nestala. Ona u suštini nije nestala, još uvek se provlači bolesnici, ali to je zaista znatno manji broj i lakši su bolesnici. Ja se nadam do kraja na proleće, početak proleća, da će to da bude jedna obična respiratorna infekcija, da se ljudi više neće testirati, jer nije neophodno. Kao što imamo grip, ja sada nudim pacijentima da se testiraju kad nije korona i grip isto kaže, to me ne interesuje. To me ne interesuje, to je u drugom planu. Samo da nema koronu. Iako korona kod najvećeg broja ljudi, naročito mladih, je jedna obična respiratorna infekcija.
Profesore Kočoviću, kako vi vidite situaciju nekako informacione tehnologije i ta statistika se može videti naravno kroz linije, krivulje koje se povećavaju ili spuštaju i mi smo sad, čini se, u četvrtom piku, tako kažu, sad već ne znam kog segmenta, ali u svakom slučaju uz nove sojeve od onog trenutka kada je sve počelo. Pa ja vidim za nijansu drugčije, ali nije, to je zaista nijansa. Mi smo zaista sada negde, spuštamo se niz taj četvrti talas, govorimo o Srbiji, u drugim državama je drugčije, Japanci su recimo u petom. U petom talasu. Pakistan u šestom, neki su u trećem, to sad sve nije bitno. Par bitnih detalja je, znači, na severnoj hemisferi, znači od ekvatora na gore, živi 88% svetskog stanovništva, 12% na južnoj. Druga stvar, Evropa je preko 400 dana, a ima samo 800 miliona stanovnika od 8 milijardi, ajde da zaokružimo brojke, preko negde 400 dana ima između 45 i 75% dnevno zaraženih. Znači, sav teret da kažem zaraze je na evropskim zemljama. U ovom trenutku, da. Godinu dana. Godinu dana već. Godinu dana, da. Tako da, sad, kad bi postojili pitanje zašto je to tako, zašto nije na južnoj hemisferi, naravno, tamo raste i pada, ne bih imao neki odgovor, tu su potrebne neke dodatne analize, ali u ovom trenutku, pošto ja pripremio neki par slajdova, samo na Islandu raste broj zaraženih, u svim ostalim zemljama Evrope broj zaraženih pada. Međutim, mi smo tamo negde oko nove godine, kad se pojavio Omikron, ali tu su bili i ostaci od Delte, otišli, znači sve evropske zemlje, evo to je ta slika, su otišle u nebesa po zarazi, sve se zacrnilo. Ovo crno je broj zaraženih na 100.000 stanovnika i preovladava upravo ta boja. Da, a sve je bilo crno. Znači, sada su neke zemlje se spustile dole. Ko je najbolji? Znači, siva boja između 500.000, ko je najbolji? Albanija trenutno, pa onda Bosna, Makedonija. Znači, tu kod nas u regionu... U region. Da, mislim u Evropi, ali tu se odjedan put pojavljuju stračci svetlosti, da kažem, i sve ovo sad ide na dole, mi očekujemo da i druge zemlje budu još bolje nego sada. Ali da zaključimo jednoj rečenici, znači, nema opuštanja. Nema opuštanja. Šta znači tračci svetlosti, evo to vama može biti šlagvort, da li je to stanje mirovanja, da li je to nagli pad koji zapravo dovodi do toga, kako ste vi predvideli još skoro na početku, pa se ispostavilo tačnim da zapravo će proleće biti ključno, ali da ne predviđamo. Pa sve suštine u tom kolektivnom imunitetu. Znači, sada je Omikron jedna vrlo kontagiozna bolest, znači vrlo se lako i brzo širio i veliki broj ljudi kod nas je, mislim, veći broj dobio imunitet, kakav takav imunitet. Imunitet možete dobiti na dva načina, ili bolešću koju je čovjek preboleo, ili vakcinacijom. Kod nas taj odziv za vakcinaciju nije baš bio sjajan u odnosu na ove zemlje zapadne Evrope, koje su zato mogle malo lakše da olabave. Mada smo mi u stvari bili olabavljeni nezvanično. Da, nezvanično smo bili olabavljeni. Da, da. Ali, kažem, sada je taj broj onih koji u svojoj mapi imunitete imaju koronavirus i prepoznaju ga na neki način. Da li će to trajati mesec, dva, tri, pet, u krajnjoj liniji, sad, ajde, nije ni bitno, to čovjek ne može da promeni. Ali važno je da onaj koji je vakcinisan i onaj koji je preboleo sa svojim imunitetom će u stvari koronu doživjeti u sljedećem navratu kao običnu respiratornu bolest. Prehladu. Prehladu. Svaki čovjek ranije pre doba korone ima otprilike 3 do 4 respiratorne infekcije godišnje. I niko nije na to bazirao. Svako ko išli su ljudi na posao, na šmrče, kašlje, grebe ga grlo, i oni su išli na posao. I tako bi, ja se nadam, ako ne bude nekih mutacija, ne verujem u skorijoj budućnosti, nekih naglih promjena virusa da on postane opasniji, tako će biti i sa koronom. Evo već sad, što kaže ova Ukrajina ga je malo potisla, on će vrlo brzo biti zaboravljen, jer ljudi se više, ako se budu kašljali
skijali, neće ni dolaziti, neće ni imati tu asocijaciju. Recite mi sad, ipak postoji dalje ljudi koji osjećaju određene simptome, a opet nam se čini da u ambulantama gde su inače bili redovi i gužve, da sada skoro pa i da nema pacijenata koji dolaze na testiranje. Kako vam ta slika izgleda? Mislim, baš smo se nekako brzo povukli, neverovatno da je psiha odradila svoje, da sad imamo rat u Ukrajini, a kao... Pa ima tog psihološkog. Ljudi neće kod doktora sede kući, gledaju Ukrajinu, mislim, da. Pa svačeno je donekle da to u krajnjoj liniji više nije toliko teška bolest. Naročito za one imunokompetentne ljude, mlade, ili ljude koji su stari, ali nemaju neke prateće bolesti, da je to kao i svaka respiratorna infekcija. Svako sad ima iskustvo i svoje sa bolešću, ranije ima komšinica, rodbina, imao pa mu nije bilo ništa. Pa imao je koronu, pa mu nije bilo ništa. Da, svi idu dobro, i dobro je što idu u tom pozitivnom pravcu. I ovaj strah i te posljedice psihološke su zaista... Da, da se ne razmišlja, da, o gubitku, jer ćemo imati mi posljedice i možda ih već živimo i post-covida, neki ljudi, pacijenti, da žive. Ima, apsolutno ima post-covida i psihološke i telesne posljedice. I telesnih, da. Pričat ćemo i o tome, u mnogim školama u svetu đaci dva puta nedeljno kod kuće rade antigenske testove na koronavirus. Radnici u preduzećima također bez negativnog testa ne mogu da dođu do svojih radnih mesta. Cilj masovnog testiranja je da se brzo spreči lanac prenošenja infekcije, pa se tako brzi antigenski testovi su se našli u prodaji u apotekama. Evo, naša Danica proverava kakvo je interesovanje za testove upravo u ovom trenutku i podsjeća vas kako oni rade. Danica? Ivone, evo, ja ću odmah da pokažem sadržaj kese u kojoj postoje sve ove stvari za samo utvrđivanje korone. Ono što je važno da naglasim jeste, dakle, tu je ovo za nos, je li tako, štapić. Takođe, tu nam je i sama epruveta, a zatim, pored epruvete i tog reagensa, imamo i jednu pločicu koja izgleda ovako. Na trenutak ćemo to odložiti i ono što je važno da ja kažem jeste da farmaceuti ne učestvuju u ovom testiranju, dakle ovo su testovi za samo testiranje, ali danas će mi u tome, u testiranju ipak pomoći magistar farmacije Bojana Marjanović. Bojana, dobar dan, šta vi imate da kažete o ovim testovima? Stalno ponavljamo da su to testovi za samo utvrđivanje korone, međutim rekli ste mi da vi to baš ne podržavate. Pa da, s obzirom da su testovi takvi da su namenjeni samo za profesionalnu upotrebu, znači prosto sam štapić koji se koristi za primjenu i uzimanje uzorka ili iz nosa ili iz grla je takav da ako ga koristi neko ko nije obučen za to može eventualno doći do neke mogućnosti samopovređivanja. Iz tog razloga prosto uvek naglašavamo da je jako bitno da samo profesionalci i ljudi koji su obučeni za to uzimaju uzorak. Ali vi ćete me sad u ovom trenutku ipak malo pomoći s obzirom na to da ja ne mogu da uradim sve sa jednom rukom i hajde da objasnimo sadržaj kesice, u stvari šta sve se u njoj nalazi. Dakle, imamo ovaj štapić. Da, to je štapić za uzimanje uzorka. Da. Znači, uzorak može da se uzima iz nosa ili iz grla. Ovoga puta ćemo uzeti iz nosa i koliko moramo dugo, u stvari, da... Relativno duboko. Duboko i 5 sekundi, da, otprilike. Da. Mm-hmm. Sad ću da probam da to uradim. Nadam se da sam uspela. I još drugu nozdrvu isto. Jednu i drugu nozdrvu, da. Nije baš prijatno, naročito kada sami sebi to treba da uradite. Apsolutno, nije baš iz tog razloga, apsolutno i ne podržavamo ovaj samo pregled, ali dobro. Ovde u ovoj kesici se nalazi pufer. Pufer ćemo staviti u samo ovu epruveticu. Znači tu iskapamo tečnost. I zatim u tu tečnost u stvari stavimo... sam štapić sa... Da li je potrebno da mešamo? Da, da. Treba i to nekih par sekundi. Evo, sada je prošlo već 3, 4, 5 sekundi. Mislim da je to dovoljno. Da. Onda odlažemo ovo. Da. Možete sve u kesicu, pa ćemo to posle i odbaciti u takozvani medicinski otpad. Da li je važno da ljudi, kada ovo rade kući, da vode računa gde bacaju u stvari ovo?
Jeste, to ne bi trebalo da bude u klasičnom smeću, prosto sa ostalim otpadom, jer ovo spada u medicinski otpad. Dakle, o tome bi isto naročito trebalo da se vodi računa. Evo sad kada smo u stvari uzeli i imamo tu tečnost, nju ćemo nakapati na samu test pločicu. Koliko kapi je potrebno? Pa dve, tri. I sada moramo da čekamo nekih 2 do 3 minuta. Evo, dok čekamo to, htjela sam da vas pitam kolika je zainteresovanost ljudi uopšte za ovo samotestiranje? Da li je navala ista kao kad su došli u apoteke ili je nekako opalo? U periodu kada su se testovi tek pojavili, interesovanje pacijenata je bilo jako veliko. Sad polako, kako čini mi se da sama korona polako jenjava, interesovanje jeste smanjeno, ali naravno vidjet ćemo kada krene i period i sezona letovanja i odmora i uopšte ovih praznika koji nam predstoje, može da se desi da će potražnja opet da se poveća. Ovi testovi su slični onim testovima antigenskim koji se nalaze u laboratorijama, odnosno na istoj bazi su napravljeni? Da. Hvala vam mnogo. Evo sada možemo da vidimo, već su nam izašli u stvari rezultati. Jedna crtica označava da je test negativan. I da nemamo koronu. Nemate koronu, da. E pa, odlično. Hvala vam mnogo. Ivona, eto, potvrdili smo bar danas i ovih dana, ja sam COVID negativna prema ovom testu. Veruj mi da smo svi čekali, režija i profesor i doktor, tvoje rezultate. I super, super što je tako kako jeste. I evo, mi nastavljamo da pričamo i o testovima. I specifično je to, evo, rekla i tvoja sagovornica, pošto korona jenjava, mi ovde pričamo ovog popodneva da li ona jenjava ili je to samo privid. Ipak statistika govori u prilog tome da jenjava i da nekako, a opet i psiha je učinila svoje da ćemo možda pre, ako se loše osetimo, ostati pored TV-a da pogledamo šta se dešava upravo na relaciji Rusija-Ukrajina, no otići do ambulante. To ne treba da činimo. Hvala ti, Danice, na ovom uključenju. I evo, profesore Kočeviću, vi kažete da u Švajcarskoj ovi testovi na nekom drugom principu funkcionišu. Ne ovi, nego postoji još tipova testova i naš odavde sugrađanin, profesor Brusić, koji je sada predavač na Britanskom univerzitetu Nottingham u Šangaju, i njegova ekipa davno su razvili jedan model po kome termovizijskom kamerom, ali ne onom za detekciju temperature, može da se otkrije da li neko ima takođe COVID ili ne. Postoji elektromagnetni spektar, ima 7 polja. Ako se izbaci ova vidljiva svetlost koja nam ne znači ništa, i još tu još poneka, ostaju ultraljubičasta ova ona, i onda može da se vidi da li neko ima koronu ili ne. I to su i Austrijanci po shopping centrima instalirali. Čovek dođe, stane, slika se, vidi sliku i stisne ime i prezime, unese i stigne mu rezultat kući. Znači, postoje druge vrste testova, sad verovatno postoji neke treće i tako dalje. Ono što je bitno, to je da PCR testovi, za koje mi smatramo su najprecizniji, oni u zavisnosti od proizvođača daju preciznost samo između 60% i 70%, i daju na sve žive viruse, uključujući i koronu, COVID-19. Mislim, nije COVID, nije to ekskluzivno test za COVID. Kažem, zavisnosti od proizvođača do proizvođača, jer ih ima dosta. E pa dobro, ovo su neki podaci koje smo mogli možda da imamo i ranije, ali evo sad pričamo kada je sve u blagom opadanju. Kada govorimo o ovim antigenskim testovima ili kućnim, mnogi su brzi ti testovi, i zaista nije prijatno, čak ni kada nam to stručno lice radi, kada odete da se testirate, tako da ne bi preporučili da to i činimo sami kod kuće. Šta vi kažete, doktore? Pa ne bi preporučio, jednostavno. Možete da se povredi. Jednostavno može da se povredi, a i donosi lažno negativne rezultate. Čovjek sad može da se plaši da se ne povredi, pa neće da gura dovoljno duboko, pa će malo da nešto na površini nose i dobit će negativan nalaz. Ima mnogo iz kliničke prakse tih slučajeva. Ljudi ne moraju da se testiraju. Ako dobije, recimo, razbolao sam se, kašljem, kijem, moja žena je
se razbolela, otišla je PCR, je pozitivna, on se razbolio u isto vreme. To je, to je u stvari klinička dijagnoza, klinička dijagnoza i epidemiološka dijagnoza. Mm-hmm. E, onda je otišao, kupio, kaže, ja sam negativan. E, rekao, niste negativni, nego niste dobro uzeli ili je, ili u tom trenutku nije bila dovoljna koncentracija tog antigena, to sve zavisi. Ali postojala mogućnost, evo zaista, ne. I da li postoji i dalje da živimo u istom prostoru, da se ne izolujemo, a da jedan supružnik, evo uzet ću istu situaciju, da jedan supružnik bude pozitivan, a drugi negativan i tako sve vreme. Pa dobro, to je sve moguće teoretski. Mm-hmm. Moguće, mislim. Ja sad ovo pitam iz prakse, pravo da vam kažem. Svi oni imaju 70, PCR ima nešto veću tu osetljivost od antigenske, ali svi oni imaju svoje od načina uzimanja, vremena uzimanja, tako da ako je jedan u kući pozitivan u suštini, a vi, svi su oboleli, svi oni u stvari imaju COVID, ne treba ni da čačkaju. I onda, recimo, sa neke svadbe svi su došli sa infekcijom, njih 8 se testiraju, 4 pozitivni, 4 negativni, ovi 4 negativni sigurno neće reći da ne, a oni govore ja nemam. Mm-hmm. Imaš i ti, znači, mnogo je važnija klinika i epidemiologija, nego taj način uzimanja i nedovoljna koncentracija. Znači, ne treba se mnogo opterećivati. Mi smo za grip, kaže, isto po koji antigen, a to je vrlo teška bolest, grip, naročito, i veliki broj ljudi umire od gripa. Da, mi potpuno kao da smo zaboravili koliko je to teška. Pre 2019. godine u zimskom periodu mnogi ljudi su umirali od gripa. Da. Ali nisu se testirali, jednostavno to je bilo, bio je scenarij, dođe u kliniku, kako je počelo? Počelo je, malo je curio nos, dobio je 39, onda mu je zalupalo srce i umro je. Njemu se pisalo, nije se pisalo kao što se ovdje piše korona, nego se pisala srčana slabost. Tako da ne treba grip uopšte podceniti, u stvari ne treba koronu toliko ni preceniti. Naročito sad kad je ona uzela svoje žrtve, to je stvarno veliki broj ljudi koji nisu bili umrli, ali mislim da sada ona ulazi polako u vode kada će biti obična respiratorna infekcija. Kakva je situacija, evo vi ste nam rekli da je potpuno logično da imamo pad u evropskim zemljama i upravo da nekako je relaksiranije su mere, te su ljudi skoro odustali i ne nose se skoro ni maske više. Ali mi je to nekako i logično ako usporedimo Nemačku i Srbiju, ako govorimo o broju ljudi koji je primilo vakcinu. To značajno menja sliku zemalja. I gde smo mi na toj listi, evo, do ovog trenutka? Pa možda da za početak kažem kako je cela priča počela. Znači, jedan od dva najveća svetska naučna časopisa je Science, drugi je Nature. Mm-hmm. I oni su organizovali negde oko 25. januara. 25. januara je izašao ovaj članak, kaže šta sledi posle Omikrona, gde su učestvovali predstavnici Danskog instituta za virusologiju, jedan od najstarijih u Evropi preko 100 godina, pa su učestvovali tu Nemci, Amerikanci, novinari vodećih ovih svetskih časopisa. Ja taj članak imam u ruci i oni su praktično rekli ovako, sve zemlje koje, znači bukvalno ovo definicija, nisu nabrojali zemlje, sve zemlje koje su dobro vakcinisane, kažu do kraja leta će imati blagi pad zaraženih, polagano će padati, ali će popadati i broj vakcinisanih dok se na jesen očekuje da opet blago poraste cela priča. A s tim što treba da napomenem, to nismo rekli, da je Svetska zdravstvena organizacija proglasila eru, da kažem tako, delta od 1. jula pa do 31. decembra i onda era Omikrona je bila od 1. Januara pa na danas. Do danas i traje još. Tako da su rekli da će Omikron polagano da nestane, a šta će biti posle, to niko nije rekao. I onda sam ja, recimo, uzeo da vidim koliko su ljudi zaista u pojedinim zemljama, koliko ta vakcina drži, druga i treća doza u prethodnih 6 meseci. Iako imam tu slajd koliko je njih imunizovano, ako se to da pri tome i 9 meseci ovih koji su preležali koronu, vidimo da taj broj raste zbog toga što je Omikron jako puno njih od ovih koji su prezdravili, znači dobili su imunitet i na taj način, plus delta od ranije i tako dalje. Ali kad se pogleda samo vakcinacija, ona je počela da opada. Također u ovom... Njeno delotvornost vakcinacije procenat, počela da opada. Znači ako samo gledamo posljednjih 6 meseci dobro, opada broj. Drugim rečima, niko se u Evropi nije vakcinisao četvrtom dozom. A niko se nije vakcinisao četvrtom dozom. Nego ovi koji se i dalje vakcinišu trećom i drugom, opada broj imunizovanih u gotovo svim državama Evrope.
u gotovo svim državama Evrope i taj trend će se nastaviti sigurno do kraja leta, a mi smo tu onako na 35-6% kada se samo to pogleda. Znači, mi jeste da imamo 47% vakcinisanih prvom i drugom dozom od početka epidemije, ali nekima više ne deluje, kao ne samo u Srbiji, nego i drugima ne deluje ova ta, ovaj, kako se zove, vakcina, nego jednostavno kao kod ovih druida, ovaj Asterix i Obelix. Izvetrela. Da, ispario je ovaj čarobni napitak. Eto, čarobni tako i sa napitak. Vakcinama. E, pa dobro, ovo je dobro šlagvort za vas, doktore. Kada to izvetri? Mislim, malo je nama bilo onako, ko pa čekaj sad prvi put, pa drugi put, pa treći put, pa četvrti put. Mislim, i dokad će to morati tako da bismo znali da smo 100% zaštićeni? Da li možemo uopšte biti 100% zaštićeni? Jako smo vakcinisani. Nema, mnogi ljudi su razočarani. Dobili dve, dobili tri doze. Po pravilu, recimo, od trećeg meseca, od treće doze, veliki broj pacijenata dobije ponovo COVID. Ali ono, ponavljam, dobije blagi COVID. Blagi COVID, to je bitna razlika. Znači, čovjek, to jeste bitna razlika. Ne treba da bude ljut što se razbolao posle treće vakcine i da kaže da vakcina ne valja, nego treba da bude srećan što ne ide u bolnicu i što to nije težak oblik. Što nije težak oblik. Znači, vakcina u suštini oblažava bolest. Preležana bolest daje duži imunitet. Mada ja sam se malo čudio, znam šta je farmaceutska industrija, direktor Pfizera rekao da vakcina daje jači imunitet, ali u praksi živo, ja gledao sam preko 4000 bolesnika u ove dve godine, oni oboleli, oni se vraćaju, ali negde posle 6., 9. meseca, najčešće posle godinu dana od prebolele bolesti, dok vakcinisani se javljaju, ali sa blažom kliničkom slikom, recimo, od trećeg meseca, od treće doze ili od druge doze, naravno, pa nadalje. To su zapravo prednosti vakcine. To je prednost, znači, ne da spreči, nego da ublaži bolest. Nego da ublaži bolest. Ta čujem jedna moja prijateljica koja sam srela, mi je rekla, joj, tako se osjećam, samo razmišljam da nisam primila vakcinu, kako bi se tek onda osjećala, pošto je onako bila malo teži je bio oblik COVID-a koji je ona prelažala. Također, razgovarajući sa još jednom prijateljicom koja je vaša koleginica, zdravstveni radnik, ona je osjetila taj post-COVID i to još uvek traje. Pre godinu dana imala COVID i na to takođe moramo da obratimo pažnju. Šta zapravo znači post-COVID? Na koji način treba da ga prepoznamo? I da li on takođe deluje na bolesnike koji pripadaju problematičnim grupama, odnosno sa nekim visokorizičnim problemima kada je naše zdravlje u pitanju, ili zapravo je COVID potpuno mogao da izmesti i zdravog čoveka? Pa mislim, zavisi. Taj post-COVID možda bude psihološki, da sve vezuje čovjek svoje tegobe. Ima veliki broj ljudi koji su inače spadaju u kategoriju vrlo onako zdravstveno vulnerabilnih, da sve, on kaže, od COVID-a mi je sve krenulo naopako. Što nekad i ne mora da bude slučaj. Ali post-COVID je jasno definisan sindrom koji ide u različite sfere. Najčešće su to takozvana brža zamaranja. Da se ljudi veoma dugo zamaraju, mada taj sindrom hroničnog zamora postoji i za druge viruse. Zatim, sve zavisi od težine kliničke slike. Ako je neko bio dugo na respiratoru, onda je njegova funkcija pluća na duže staze, u stvari oštećena, razviju se vezivne trake i on ima smenjenu funkcionalnost pluća. Možda se ošteti srce, možda se ošteti čulo ukusa, čulo mirisa, pamćenje te kognitivne sposobnosti čoveka. Sad, koliko će to dugo da traje, još ne znamo, pošto je tek, eto, dve godine za medicinu. Možda tek imamo one početne kineske koje smo ispratili u pravom, ali za svaku medicinu i svaki zaključak potrebno je vreme. Da, pa kao za istorijski događaj. E, kao za istorijski događaj. A kako vi vidite ovu situaciju i zašto ste nam odmah na početku rekli, e, nema opuštanja u jednoj rečenici? Pa, ne sada bi odgovorite na rečenici, nego ste to podcrtali. Mi treba da znamo, evo, za Evropu, napomenuo sam na početku da je Evropa tu najveći udar praktično pretrpela. Mi smo imali dve vrste mera. Svaka zemlja uvela dve vrste mera. Jednu za unutrašnju upotrebu, znači za sopstveno stanovništvo i ove koji rade u toj zemlji, a drugo je za one koji ulaze u tu zemlju, tranzitiraju. Nas uvijek interesuju pod kojim uslovima mi možemo da odemo u bilo koju drugu zemlju, ali ovo kako živi neko tamo, o tome nismo vodili računa. Retko kad, da. Danci su ovakvu studiju napravili u decembru.
Danci su jedna od najvakcinisanijih država u Evropi i na svetu, preko 90% celokupnog stanovništva je vakcinisano. Preko 90%. 90% bilo, sad je palo. I oni su napravili studiju gde su obuhvatili blizu 12.000 domaćinstava. U studiju učestvovalo 17 ljudi koji su iz oblasti financija, znači zdravstva, gledali su kakav to efekat ima na privredu i tako dalje. I oni su rekli ovako, zaraženi u odnosu zaraženi i preminuli. Zaraženi, pa dve kategorije, vakcinisani i nevakcinisani, a razlika je 17% je manje zaraženo nevakcinisanih. Preminuli 21%. I onda su rekli, ako je ta razlika oko 20% i mala je, pa daj mi da ukinemo sve mere. Treća država u Evropi. Ko je prvi ukinuo? Pa Boris Johnson, jer ima onu aferu sa Downing Streetom i on ih je preduhitrio za par dana. Žurka. Tako, pa je on ukinuo prvi, pa su onda ukinuli Irci, pa onda Danci i onda svi po redu. Najgore mere su imali Francuzi, Italijani, Austrijanci, a oni su bili praktično nevakcinisani, nisu smeli da dišu. Što mi je za Italiju zaista logično kada govorimo o onim prvim kadrovima i sve to za koje krenu. Super zelene propusnice, ovakve, onakve, a Grci su uveli, ko nije vakcinisan na stariji od 50 godina, svakog meseca po 100 evra daje. Kao neku kaznenu meru zapravo. Kaznenu meru. Šta su uradili? Ništa. Niko od svih ti, a korona je buktala u tom trenutku, znači decembar, januar, kad su poukidali sve mere, eto, ode sve na izbrdo. I sad se postavlja osnovno pitanje, ok, vakcinisani, nevakcinisani, bez mera su se ljudi bolje ponašali nego, kako se zove, sa tim merama, govorim za lokalno stanovništvo. I druga stvar, znači, ta korona, to ja pratim odavno za sve zemlje sveta, pa ona ima svoj prirodni tok. I saglasno ovom što je science, što sam na početku rekao, što je naveo, vidimo da jednostavno tokom ovog leta, a ne zato što koronavirus na visokim temperaturama ne postoji, ne zbog toga, jednostavno ima tendenciju pada. I mi očekujemo da vakcinacija plus oni koji su stekli na neki način imunitet, bolje da kažem svi koji imaju imunitet, neki čak i prirodni imunitet će ovog leta proći relativno dobro, ali da moraju da se čuju. Mi ni blizu nismo neke zelene oaze gde ćemo moći da kažemo evo ovde ne moramo baš ništa da poštujemo od mera. Što se tiče Srbije, mi smo imali tako relativno blage mere koje uzgred nismo ni poštovali i prošli smo izgleda bolje nego ostali. Sad ne znam, doktor će možda da kaže da li, a sve socijalističke zemlje bivše su bile u istom što su, da li smo mi neke vakcine ranije primali, koje na zapadu nismo primali. Koje nisu primali, da, pa zapravo to čini naš imunitet. Jer gledajte, sve zemlje koje su iz bivše socijalističke države su slabo vakcinisane. Sem do nekle Slovenije 60%. Rumunija se ne vakciniše trećom dozom. Hrvatska se ne vakciniše trećom dozom. Mi smo tu kao i Rusi i tako dalje. Bugari isto se ne vakcinišu, tako da Rumuni slabo. Kad pogledamo sve socijalističke, naročito ove, kako se zove... Izdržljive ove. I sad se postoje... Ili nepoverljive. U čemu je tu trik? Da, šalim se, ja malo. U čemu je tu trik? Tako da možete da dopunite ako imate neku informaciju. Da, ako se krene u istraživanje. Postoji sam pitanja, ne. Da, jer mi sad, to sam pitala i vaše kolege u jednom trenutku kada smo shvatili da se na tržištu pojavljuju novi lekovi protiv COVID-a, pa smo onda pitali pa je li moralo toliko antibiotika na početku, što nikako nije dobro. Pa je bio onda logičan i odgovor vaših kolega kao ali mi smo samo za to znali u tom trenutku. Jel vi sada, prosto kao infektolog, mnogo više znate o ovom virusu ili je ovo još uvek jedna vrsta nepoznanice za vas i za struku? Mnogo više o pacijentu. Ja sam kliničar, ne bavim se bazičnim naukama, ali mnogo više. O pacijentu. Počeo sam da radim u martu pre 2 godine i bila mi je nepoznanica, svašta se pisalo, ali nije bilo literature, čovjek kojeg godina mora nešto, ili ima sobstveno iskustvo, imam ga velikog 40 godina, ali taj virus nisam imao. Nije bilo literature, jedino bio taj Wuhan što je počelo, ali to je bilo nešto onako. I bilo jako teško, ali sad za 2 godine, sa već, kažem, preko 4.000 bolesnika, čovjek već kad neko uđe na vrata, smesti se odmah u neki tako... Već možete da prepoznate. Već se zna šta će biti s njim, šta mu treba. Znači, mnogo se u stvari
razvila su se saznanja o COVID-u i razvijaju se i tek sad još kad se sabere, kad on malo se smiri, što kažu, kad prođe neka istorijska distanca, distanca i znaće se više i o COVID-u i o post-COVID-u i o svim tim posljedicama. Da, virusi su nešto što nas očekuje osim ovog terorizma informacijama koje su nam nekako najavili i obećali da će biti aktualno tokom 21. veka, takođe i povećan broj virusa. Šta kaže na tu temu Svetska zdravstvena organizacija? Evo da zaključimo ove razgovore i da vidimo šta su... Pa ja ću vam dati jedan podatak. Znači, na zemlji, mahom na životinjama, postoji oko 300.000 virusa, a negde između 6 i 7.000 je otkriveno. Pa evo, izvucite zaključak šta nas čeka. I druga stvar, svinjski grip i sve ovo ostalo, što su ptice recimo prenosile sa jednog dela ovaj zemljine kugle na drugi, znači transfer tog virusa, čak i da se pojavi na jednoj teritoriji, očekuje se da možda druge životinje prenesu na drugi deo ove zemljine kugle. Biće izazova za medicinu, očigledno, nadamo se, ne samo u ovom obliku kako nas je korona nekako nespremne dočekala, potpuno logično, jer je novi oblik virusa, ali evo posle dve godine umete skoro da prepoznate lice COVID pacijenta. Evo da vidimo šta su odgovorili gledalci. 70% naših gledalaca kaže da su zbog Ukrajine zaboravili na koronu, dok 30% smatra da na koronu ipak ne treba zaboraviti. Pa tačno ono što ste vi rekli, zapravo da postoji taj psihički ili psihološki moment da se nekako fokus usresredi na nešto drugo i da bolest bude u drugom planu. Da, tako je, prilike. Eto, ipak je Ukrajina, posle Ukrajine doće novi virus i da i tako. Da, očigledno će biti inspirativan ovaj 21. vek u smislu borbe i da, ono što ste rekli, nema opuštanja, ali očigledno na svim poljima neće biti opuštanje. Pojavila se jedna ovako, znači, jedna pošalica na mrežama, kaže Putina bi trebali da nominujemo za Nobelovu nagradu za medicinu. Pa da, evo sad je to Boško tako završio emisiju, da. Pa ne još uvek, s obzirom da ste nam rekli da nema opuštenja i da virus nije gotov. Možda će dobiti za mir onda. Da, moguće za mir. Da, jesmo skloni uvek kad je teško malo i da se našalimo i to sigurno jeste u mentalitetu, pa čak i tog malo crno-humornog ovih prostora. Profesore, doktore, hvala vam zaista na gostovanju i što ste nam nekako malo objasnili sada gde smo posle dve godine, ali da zaista nema opuštenja, to je i moja poruka sa ovog mesta i nekako čini mi se da ipak i dalje bi bilo dobro što nam je profesor Kočević dao kao primer, bez obzira na distancu, da ponesete vi vašu masku i da je u svim prilikama, ono što je već rečeno, i koristite zbog vaše i tuđe bezbednosti. Kratka pauza, potom nastavljamo sa novim temama, odnosno ulazimo u tuđa posla. Opadanje kose ni muškarcima nije prijatno, a kamoli ženama. Sa čime se žene bore kada saznaju da gube kosu? Može li se problem nekako rešiti ili su perike i tupeji za većinu njih jedini izbor? Gubitak kose danas je problem miliona muškaraca, ali i žena. Iako je ovo stresan događaj za oba pola, žene ipak u većini slučajeva teže podnose ovaj problem. Iz iskustva sa ovakvim pacijentkinjama, lekari kažu da dolazi do opadanja samopouzdanja, da se žene osjećaju manje privlačno i da se često povlače u sebe. Može doći i do ozbiljnih stanja, kao što je depresija. Postoje razni uzroci zašto dolazi do proređivanja kose, pa sve do alopecije, gde kosa opada u pečatima. Od genetske predispozicije preko stresa i fizičkog uzroka, odnosno bolesti. U toku epidemije korone možemo često čuti od mnogih žena da im se kosa značajno proredila, a nekima čak i potpuno opala. Takvi pacijenti također svedoče da im se kosa vraća u proseku za 3 meseca. Sa drugim uzrocima opadanja kose teško se može odrediti period rasta i oporavka kose. Iako je gubljenje kose ponekada isključivo estetski problem, on i tekako utiče na psihološko stanje žena, koje su pogođene ovom bolešću. I žene se na razne načine nose sa ovim neprijatnim dešavanjem. Pojedine se odlučuju na perike, tupeje, presađivanje kose, a neke ne žele da se sakrivaju i da kriju svoju bolest.
I dok su ćelavi muškarci od svog nedostatka napravili prednost, žene se svog gubitka kose širom sveta stide. Glavu pokrivaju marmama, stavljaju perike, a nedostatak kose nadoknađuju umetkom. Sa kojim problemima se suočavaju žene koje ostaju bez kose i kako ih sve rešavaju, razgovaramo sa doktorkom Svetlanom Đurišić, dermatologom. Nešto malo kasnije će nam se u studiju priključiti i Miodrag Panković, frizer i neko ko pomaže ne samo Beograđankama, već dame iz čitave Srbije dolaze da bi on pomogao u tom obnavljanju ili dodatku kose. Kako to sve ide, to će nam Miki Panković objasniti čim bude stigao u studio. Vas, dame, pozivamo da nam se javite i kažete nam da li se bojite gubitka kose i ćelavosti na kraju ili se bojite gubitka kose zarad, ne znam, lepšeg izgleda. Sad, doktorka, dobar dan, hvala vam što ste tu. Postoje ta dva različita segmenta zbog čega se kosa gubi. Nekako imamo te prve asocijacije da hemoterapija odmah automatski nosi svoju priču, a opet sa druge strane, ono što jeste vaše iskustvo, upravo to sa lekarske strane, jeste da su različiti razlozi zašto žena u određenom periodu svog života može da počne da gubi kosu i da dođe zaista do potpune ćelavosti. Jeste, praktično 15% žena ima tu androgenu alopeciju, znači ono što 50% muškaraca ima, znači naslednu alopeciju koja je pod uticajem hormona, kod žena naravno u nekoj premenopauzi i menopauzi sve to kreće, kod muškaraca kreće već od 20. godine, znači 15% žena ima prosto genetski predisponiran gubitak kose. I to je ženama veliki problem jer se one tu osjećaju kao da nisu zdrave i kao da nisu dovoljno ženstvene. A sa druge strane, u mlađoj populaciji je veliki porast gubitka kose, nažalost, zato što je metabolizam drugačiji, povećanje procenata neke insulinske rezistencije, znači poremećaj metabolizma glukoze, život je drugačiji, stresniji, manje fizičke aktivnosti, sve to dovodi do jednog hormonalnog disbalansa i do praktično nečega što mi zovemo telogeni efluvijum, odnosno istanjivanje kompletne poglavine, znači ne samo po tipu muškog gubitka kose, koji inače kod žena nikad nije potpun kao kod muškaraca. Aha, evo sad ćemo to i da objasnimo. Miki Panković nam je stigao u studio. Hvala ti što si tu. Dobar dan. Divno je opet biti u tebe. Da, hvala. U ovom divnom, predivnom prostoru, vrlo modernom. E da, sad se srećemo u novom prostoru. Na drugačiji način smo obasjani i ovaj s jednom ozbiljnom ovde televizijskom ekipom koja realizuje svakoga dana emisiju Mi danas. Pričamo o temi koja je tebi bliska. Doktorka je uvela u ovu temu i zapravo promena načina života nas nekako dovodi do toga da imamo sve veći broj, nešto što nije bilo prepoznatljivo u prošlom veku, sada jeste, sve veći broj mladih devojaka, žena koje imaju problem prvo sa opadanjem kose, a onda ne dolazi se do potpune ćelavosti, evo to smo sada upravo čuli, ali već kada krenu te vlasi da opadaju, to Miki ti najbolje znaš, znaš kod frizera se sve tajni ispričuje, a pritom ti se profesionalno baviš i nadograđivanjem i nadomešćivanjem svih tih vlasi koje su izgubljene. Šta je tvoja ono priča iz prakse, sa terena, iz frizerskog salona? Kako se one pojave? Uvek verovatno pomalo stidljivo, pa onda se skine ta marama. Često mi kapama to pokrivamo i ne znam koliko smo hrabre. Da, kod žena to nekako, kako bih rekao, vrlo uspešno. Žene inače vrlo uspešno i vode domaćinstva i prave frizure i nekako vrlo uspešno, za razliku od muškaraca koji to nekako vrlo dečački, onako malo nestašno rade u principu. Stoga žena inače lako može da nadomesti svoj gubitak kose na razne načine. Umecima, perikama, načinom nošenja, maramama, kapama i tako dalje. Međutim, kada sam krenuo da radim ovaj posao, 1986. godine radili smo jedno malo istraživanje. Davno je to bilo. Da, sad već preko 3,5 decenije. Radili smo jedno malo istraživanje. Ja sam išao na jedno vrlo ozbiljno usavršavanje u Madrid kod čuvenog Raul Vidala i 1997. godine urađeno je jako ozbiljno istraživanje gde on je napravio, on je tvorac jedne teorije hair mikrosistema, dakle jednog umetka od prirodne kose koji prosto rešava taj problem u principu. To je kao kada zameniš zub, mislim, ili kao kad staviš recimo sad sočivo u oku, ti praktično imaš pomagalo, ali na taj način ti rešavaš tu svoju problematiku. E, tako je on rešavao
taj sistem, međutim vrlo sramežljivo i nekako vrlo rogobatno je to izgledalo. Kako vreme napredovalo, žene su dobijale raznorazne neuporedivo bolje opcije. Danas je to jedan fascinantan broj. Naprimjer, u početku to je bilo 7 muškaraca, jedna žena. Dobro. Znači, mi smo imali takvu vrstu problematike. Tako da smo rješavali probleme ćelavosti prema 7-1. Sada? Sada je to praktično izjednačeno. E, pa da, to je ovo upravo što je doktorka rekla, praktično izjednačeno. Pretpostavljam da je i to ovaj podatak koji se negde podudara sa vašom praksom. I evo, stigli smo do tih izmenjenih stilova života. Šta još, doktorka, utiče na, ovaj, zapravo, jel se pomera ta granica nekako, ili se to dešava u određenim godinama, rekli ste tu menopauza, ili je ovo sad... Ono što je iznenađujuće u stvari da čak devojke od 15-16 godina počinju da imaju problem sa kosom. Nešto iz sindroma policističnih jajnika, pa onda ti androgeni hormoni praktično koji budu u većem procentu u organizmu, oni utiču na to da folikul se istanji i na kraju da atrofira, odnosno nestane. S druge strane, neke restriktivne dijete zbog prosto mode koje su zaista katastrofalne za rast kose i gubitak kose kod restriktivnih dijeta čak bude i trajan i ako se nadoknade kasnije svi vitamini jeste. Ne može da se nadoknadi taj folikul, odnosno koren dlake koji u potpunosti je izgubljen. Interesanta stvar što žene recimo imaju vrlo interesantu stvar, a to je ne samo da na taj način mogu da utiču prosto tim dijetama, nego žene umeju da jedan, kako bih rekao, iskoriste neku domaću radinost gdje na taj način upropaste kosu određenim hemijskim reakcijama raznoraznih proizvođača koji su našli na nekakvom marketu koji se nalazi. Dakle, ne iskoriste profesionalni savjet. To je vrlo čudno kod žena u principu, nekako simptomatično, zapravo vrlo učestalo. Ovdje kod nas, mislim, imao si iskustva pa da osjetiš ja druga tržišta. Ja često ispravljam. To je, to je u mom poslu... Često ispravljaš, pa da. To je nekako u mom poslu vrlo nekako... Kod muškaraca se ništa ne ispravlja. Dobro. Muškarac ne menja svog frizera, da, muškarac pita svog... Kao pita zubara, nego da popravljam zube sam nekako. Dobro. E, to je nekako u muško... A žene? Žena najčešće, ako joj je večeras u 21:30 došlo da promeni frizuru, dobro, do ponoći ono to mora da uradi. Pa po cenu da ono iz crnog ode u plavo. Pa ne, sutra će ona da vidi da ispravi to. Kako znaju ume. Sutra dođe kod nas 77 ulici i onda mi to sve i sutra ispravljamo. Dakle, i to je negde vezano što doktorka priča prosto da, da, pa jeste. Mislim, i te dijete koje nisu dobre, to znam da biste nam sigurno rekli u ovom trenutku i da ne donose na dug period kvalitetan rezultat, već naravno umerena ishrana i već zdravi stilovi života i evo ta granica se spustila nažalost zaista i do mlade devojaka zarad tog manekinskog luka kako one sve žele da izgledaju, što je imperativ očigledno sa naslovnih stranica. Ali verujte mi da je tu puno photoshopa. Da vam ne pričam ja o tome, problem nedostatka kose može se rešiti na više načina, to nam je upravo Miki Panković rekao, najčešće perikom ili tupejima. Tu su i umeci. Kako se nedostatak kose može sakriti? Odgovor upravo traži Danica, koja evo, upravo je učinila ono što je Panković pričao. Od jedne smeđokose devojke, ona je postala plavuša za nekih 15 minuta. Danice! Upravo tako, Ivona, ali pre svega ono što želim da kažem jeste da baš na ovo mesto dolaze žene koje žele da malo promene svoj imidž, ali takođe dolaze i žene koje nekako ponovo žele da povrate svoje samopouzdanje, ali i svoju ženstvenost. Evo, kao što možete da vidite, iza mene se u ovom trenutku odvija proces izrade perike, dakle, tu je prvo to tresiranje, a zatim posle toga ide knifanje. Sa nama je danas ovde i vlasnik vlasuljar Marko Majstorović. Marko, dobar dan. Žene sa kojim problemima sve dolaze ovde da se vama obraćaju? Pa, pre svega, dobar dan, pozdrav svim vašim gledalcima. U vlasuljarsku radionicu i potrebe vlasuljara imaju najčešće onkološki bolesnici, zatim klijenti koji imaju problema sa nedostatkom kose, a na kraju krajeva radimo i za filmsku, pozorišnu i TV industriju. Takođe, žene koje su zbog raznih
razloga, životnih okolnosti, izgubile svoju kosu, njih ima dosta, ja imam i jednu u svojoj porodici, zato je za njih mnogo važno da nije perika jedino rešenje. Šta još nudite? Ovde postoji nešto što se zove tupe, odnosno razdeljak. Znači, ne mora da postoji cijela perika, već samo taj razdeljak. O čemu se radi? Tako je. Postoji jako puno široki spektar, odnosno lepeza proizvoda koje jedna vlasurska radionica može da napravi. Između ostalog, ono što bi napomenuo, to je da u procesu izrade jednog vlasurskog dodatka postoje dva sistema izrade. Sistem knifanja i sistem tresiranja. Kod sistema knifanja proizvod se radi ručno i može biti različite veličine. Može biti kao full perika koja pokriva celu površinu glave i može, odnosno može biti manjih dimenzija i pokriti onaj deo glave gde postoji nedostatak, odnosno gde nedostaje kosa. Ovo je recimo takozvani hair mikrosistem, urađen kompletno po sistemu dlaka po dlaka, što znači da kada se montira, odnosno postavi na glavu, stvara utisak rata dlake iz kože glave. I ovo je u ovog momenta nešto, recimo, savršenstvo u tom vlasurskom smislu što se tiče izrade vlasurskih dodataka. Takođe, to ne opterećuje mnogo ženu, nema osjećaj kao da ima kapu na glavi ili kao da je neko strano telo u stvari, ne. Već ima osjećaj kao da se radi o prirodnoj kosi. Tako je, stvara potpuno prirodan utisak, apsolutno ne opterećuje kožu glave, ne stvara nikakve kontraindikacije i mi zaista nikada nismo u našoj radionici imali primjer bilo koje vrste na ovakvu vrstu proizvoda. Odakle dobijate kosu? Moramo ovde da odmah i pokažem našim gledaocima. Dakle, kose se uglavnom izrađuju od ovakvih repova. Tako kose, je. Odakle ovi repovi dolaze i da li je to prirodna ili veštačka kosa? Naša radionica se bavi isključivo izradom proizvoda od prirodne evropske dlake. To je jako važno napomenuti zato što u današnje vreme kosa se uvozi sa svih strana, najviše iz Azije, ogromna je razlika u kvalitetu. Ono na što smo se mi bazirali, to je otkup kose u Srbiji, odnosno u zemljama regiona. To je evropska dlaka koja inače važi za naj... To znači da je neko se ošišao i donira, tako je. Kada kažete doniranje, postoje takođe i humanitarne akcije ovde. O kakvim humanitarnim akcijama se radi? Tako je, hvala vam što ste to spomenuli. Mi ovog momenta se bavimo izradom perika za decu obolelu od raka. Kompletnu akciju organizuje udruženje Uvek sa decom i apelovao bih na sve dobre ljude koji su taci da doniraju kosu, da na sajtu udruženja Uvek sa decom pročitaju uputstvo o šišanju, doniranju, odnosno slanju te iste kose na adresu udruženja Uvek sa decom, a to je Smiljanić broj 6. Kakva to kosa mora da bude? S obzirom da se radi o perikama za decu, bilo bi dobro da je kosa nefarbana i bilo bi dobro da je duže od 30 cm kako bi zadovoljili one standardne potrebe koje deca imaju. To je kosa minimalne dužine do ramena i naravno opet napominjem da je nefarbana. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme. Ivon, eto, čuli smo svi koji mogu i koji imaju opet jednu dužinu normalnu kose i takođe kojima kosa nije farbana, mogu kosu da doniraju i eto da pomognu i deci, ali i raznim ženama koje se zaista suočavaju sa onako teškim problemima tog nesamopouzdanja, odnosno manjka samopouzdanja. Ivon? Hvala oboma na ovoj priči. Mi dalje razgovaramo sa doktorkom Svetlanom Đuričić, dermatologom, i sa Mikijem Pankovićem, majstorom, naravno, frizerskog zanata. Evo sad smo konstatovali preko 30 godina u ovom poslu. Miki, kada prosto vidiš da nešto nije okej, uvek je bitan način kako saopštiti klijentu da nešto nije okej, s obzirom da mi nemamo, nažalost, i dalje tu kulturu redovnog odlaska kod lekara, pa nekad neke stvari koje su opasne i strašne po život saznajemo na različitim mestima, jedno od njih može biti frizerski salon. Jel prepoznaš to? Odmah se to vidi, da. Ta vrsta, prvo, žene koje gube kosu imaju jedan psihološki pad u principu, to se odmah osjeti. Drugo, žena na taj način prosto gubi na samopouzdanju i dodeljuje sebi neku potpuno drugu funkciju, jednu sociološku drugu funkciju. Osnovni, mi smo svi vrlo ozbiljno edukovani u tom ljudskom resursu, dakle radimo stalno na toj psihologiji. Da. Pa da, radimo stalno, to imamo, imamo i profesora koji nam tu puno pomaže, gde prosto stalnim razgovorima i stalnom komunikacijom sa takvim klijentima mi dolazimo do krajnje jednostavnih rešenja. Dakle, prvo, ni podaštavajući bilo kakvu veličinu problema, dakle, prvo, to nije nikakav problem.
Problem je kada je neko bolestan. Ovo nije bolest uopšte. Drugo, ovo je vrlo rešiva stvar. Danas tehnologija je toliko napredovala da mi ovo rešavamo za 30 minuta. Pre nego što sam sad došao kod tebe, ja sam upravo tako jednu devojku koja je vrlo mlada, 20 i ja mislim 4 ili 5 godina, smo sada rešili jednu takvu situaciju. Imala je, ona u pečatima izgubila kosu, izgubila je prosto na čitavom to skalpu fale određeni elementi. Mi smo to rešili tim interesantnim naplatcima, to je jedna potpuno nova tehnologija, španski proizvođač, vrlo to lagano se rešava, to se zalepi, to funkcioniše. I ona je izašla zadovoljna. Ne, to je ono, rodila se ponovo. Ponovo, pa da. Ona se ponovo rodila. Ali imamo ovu, doktorka, ovo čemu smo, kada smo i počeli ovu temu, imamo tu prvu asocijaciju kada kažemo žena je ostala bez kose, ili prosto kada prepoznamo da neko nosi periku, obično ćemo reći pa sigurno je imala kancer i zapravo ovo su posljedice hemioterapije. Je li to jedan, onako kada bismo procentualno stavili negde i vaša lična iskustva, jedan od velikih razloga zašto se odlučujemo i za tupe i za perike i uopšte za... Da, tokom procedure hemioterapije, znači čitavog tog perioda, najčešće kosa zaista ispadne, jer praktično hemioterapija deluje na onu fazu rasta, anagenu fazu rasta kose, koja je 90% poglavine, znate. Tako da, u suštini tu zaista dođe do masovnog gubitka kose, ali ono što je pozitivno u celoj toj priči je da ipak najveći deo te kose se vrati kod nekih žena, čak i jače nego da. Nije povrđava, divna, još bolje nego što nikad bila. I bila, tako. Znate šta, jedna od terapija za recimo za ovu alopeciju koju ste pomenuli, znači alopecija na pečate, upravo jeste lokalni citostatik, znate, jer on dovede do toga da tom iritacijom napravi jaču kosu i da uopšte to autoimuno oboljenje negdje iskontroliše. E, dobro, sad, u zavisnosti verovatno od oboljenja, rekli ste da postoji situacija, kada smo pričali o dijetama, da bukvalno taj folikul se više nikad ne probudi, zapravo da dlaka ne krene da raste. Koje su to situacije kada zapravo ne postoji mogućnost više da kosa izraste na tom mestu, a gde, evo, kažemo, čak i posle hemioterapije, koja je vrlo težak proces za organizam, mi dobijamo nekad i divne nove kose. Da, moje mišljenje je da treba odreagovati što pre. Znači, čim se učini da počinje gubitak kose, možda je bolje doći posavjetovati se sa dermatologom, videti da li uopšte postoji promjena u korenu dlake i uopšte u strukturi dlake, koja bi mogla da ukaže na to da dolazi polako do istanjivanja, odnosno gubitka kose. Jer ako reagujemo u toj prvoj fazi, folikuli i dalje su živi. Znači, još uvek imaju ćelije koje su sposobne da naprave dlaku. Dlaku, da. Tako da, naravno, najvažnije je ustanoviti zbog čega dolazi do gubitka kose, što je nekada jako teško. Jer su to tako mali nivoi promjene u hormonskom statusu, da to je jako teško. Hormoni čine čuda. Zaista, disbalans na jedan dan u periodu pred ciklusa. Da, zaista treba ustanoviti koji je to trenutak. Mi često posežemo za tim nekim narodnim lekovima koje su nam bake preporučivali nekad i to da rezultate je ta kopriva još uvijek aktuelna. Šta se danas dešava? Danas u velikoj ozbiljnoj industriji koja se bavi prosto uopšte kosom, jako puno se posvećuje pažnje uopšte prirodnim preparatima. Dakle, postoji jedna čitava linija prirodnih proizvoda koji rade hair care, rade tu dermatostabil, podižu nivo kvaliteta. Međutim, šta je interesantno? Interesantno je što žena na samom početku, pre nego što ona shvati da gubi kosu, ima jedan moment, to sam primetio, predno 10 godina sam se time bavio, to je u stvari gubitak sjaja. Dakle, ona počne da matira i patinira, praktično gubi sam, jedan puta to je konjica, to je izviđač, to je prva stvar, kad joj na to skrenem pažnju, to praktično znači pre samog početka, to je pravi moment kada žena možda ode da potraži, da vidi da kakav je, to je taj moment zapravo, jer ona kad već počne da ispada kosa, ona nju veoma teško može tako lako zadržati nazad, veoma teško. Da, i nadomestiti u toj dinamici. Imamo na telefonskoj video vezi Dubravku Miletić, dama koja se borila sa kancerom. Terapija koju je primirala značila je i siguran gubitak kose, o tome smo već govorili. Dubravka, dobar dan. Dobar dan.
Dobar dan i vama i vašim gledaocima i prisutnim u studiju. Hvala vam na spremnosti da govorite za emisiju Mi danas i televiziju K1 i to baš na ovu temu za koju mnogo dama nekako misli da je lična, intimna. Postoje određeni trenuci kada o njoj možda i niste hteli da govorite, ali sad je očigledno pravi čas. Kako izgledao taj proces? Recite mi, kako izgledao taj proces? Sticam okolnosti u neposrednoj blizini, ja sam mogla da ga pratim i sad različito žene primaju taj trenutak. Vi ste naravno posle terapije oboleli ste od kancera bili, a kasnije posle terapije su počeli ti pramenovi da nestaju. I taj trenutak ispred ogledala je za Dubravku izgledao kako? Kao motivacija da će da pobedi ili ipak kao jedna tuga trenutak? Ja moram da kažem da sam, zahvaljujući negde i konsultacijama u savetovalištu na Institutu za onkologiju, prošla jedan možda i pripremni period gde sam se oprostila na neki način sa svojom kosom, ako je to moguće. I počela sam i jedne fizičke, da kažem tehničke pripreme, jer sam se ošišala skroz kratko na tifus frizuru. Znači, isplakala sam se prvo za moju kosu na psihoterapiji i imala sam vrlo malo kose. Ali šalu na stranu, kad počne proces opadanja kose, ženi bude strašno. Ali, znate kako, sve prođe. Prođe i hemioterapija, i lečenje, i gubitak kose. Negde 6 meseci je otprilike trajao taj hemijski proces hemioterapije. I posle toga je meni počela da raste kosica kao kod bebice. Evo vidi se na slikama. Da li sad izgledate odlično? Da, ali evo kaže Panjković, sad izgledate odlično. Nemojte da puštate kosu. Izgledate odlično. Mnogo bolje nego pre, verujte. Da, ali stvarno izgledate, evo kad uporedim slike, ovdje ide taj paž i gde je ovo sada kratko, mnogo bolje izgledate sad. Izgledate mlađi. A najlepša sam ovde bez. Bez, to vam se sviđa, taj kec. Svaka čast vama na hrabrosti i evo, ovo samo što ste se uključili je već jedan motivacioni govor, kako bih rekla, za sve žene Srbije koje nas u ovom trenutku gledaju, jer znamo da zaista nije lak taj trenutak i da je dobro, dali ste dobar savjet da nekako psihologa prođe se kroz sve to i da tu osnažite. Recite mi, kolika vam je podrška bila značajna negde u tom užem okruženju, u porodica, komšije, taj prvi susret sa vama kada ste se promenili? Da vam kažem nešto. Porodica je najveći oslonac. Oslonac znači bez koga čovek ne bi mogao da ispliva. A vi ste isplivali, da, a vi ste isplivali kako meni to deluje, jel da? Ja sam isplivala. Bravo. I slike koje vidite iza mene su moje slike, jer sam počela da se bavim slikarstvom i našla sebe u jednom novom segmentu života. Otkrili ste talenat. Da, otkrili ste talenat, ajde, onda ćemo se videti sledećim povodom, to vrlo brzo, u delu emisije Mi O, kada se bavimo kulturnim dešavanjima u Beogradu i predstaviti i vas ovde uživo i vaš rad. Hvala vam veliko na ovome što ste podelili. Pozdravljam i ja vam. I svako dobro i da se žene ne boje, kosa poraste i budeš još bolji nego što si bio. Bravo, bravo. Hvala veliko, Dubravka, što ste bili tu sa nama i evo, zaista donela nam je onako, svi smo se ozračili, jedan optimizam. Ali, naravno, ne nose svi ovakav optimizam i šta onda činiti? Pretpostavljam da dođu i kod vas, da dođu Miki i kod tebe posle hemioterapije i šta onda? I zaista, evo, konstatovali smo da nekad zaista mogu da izgledaju mnogo bolje, ali u tom trenutku one toga nisu svesne.
Pa u suštini jedna psihološka podrška je zaista kod ovakvih situacija jako značajna i uopšte kod gubitka kose nakon velikih stresova, nakon teških bolesti. Znači, to je sada već neka druga grupa ove gubitka kose. Pa da, pitala sam vas to sve šta kako, koji su način, znači, kako da možete da nam kažete. Da, znači, prosto taj neki telogeni efluvijum je nešto što je opet gubitak kose pod uticajem bolesti, velikih stresova, različitih terapija koje nisu citostatske terapije. I tu može da se opet nadoknadi kosa, odnosno da se vrati jedan dobar deo kose. Ne može, nažalost, u potpunosti, ali može dosta da se uradi. Kod restriktivnih dijeta, naravno, uz neke suplemente koji su namenjeni kosi, kada je Panković pomenuo neke prirodni preparati, sad ima sve više naučnih istraživanja koji su, recimo, ekstrakti od jabuke, koji se i piju i utrljavaju i negde daju jako dobre rezultate kao ove naše farmakoterapije. Tako da ima dosta istraživanja u tom pravcu koji se okreće pomalo tim nekim prirodnim suplementima. A vraćamo se prirodi. Da. To smo davno trebali da činimo, ali dobro, morali smo da prođemo i kroz ovu hemijsku fazu, očigledno, da bismo pravu vrednost poznali, tako nešto kod ljudi to obično biva. Ovaj razgovor je zainteresovao naše gledaoce, te imamo i telefonsko uključenje neko ko je sa nama, mi mu želimo dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas pažljivo. Ovde Košanin Milodarka. Kažite, Milodarka. Ja kasno sam se uključila u vaš program, želim da pozdravim vaše goste, htela sam da popričam malo sa vašim gostima. Izvolite. Po pitanju opadanja kose. Kažite. Znate kako, ja sam 2008. imala karcinom dojke i imala sam sve te hemoterapije i zračenje, ali meni nije opadala kosa jer nije bila jaka ta terapija, tako da ja nisam imala taj problem. Ali imam drugi problem, ja imam seborejičnu perut, to odavno ja sam imala strašno dobru kosu, gustu, jako veliku, a sad, verujte, opadne šaka kose dok operem. Tako mi se proredila, baš sam zabrinuta. Probala sam na razne načine da... Evo, sad ćemo od profesionalaca i od stručnjaka odmah da čujemo odgovor. Može. Evo, ja jedno čekam da čujem. Hvala vam najlepše što ste tu i nadam se da ovo što vam oni budu rekli da će uroditi plodom i da neće biti ta šaka puna kose u narednom periodu. Šta se dešava kod ovog poremeća i kakav je ovo poremeć, doktorka? U suštini često pacijenti se boreju negde poistovećuju sa svojim gubitkom kose. U suštini to naučno nikada nije dokazano da će se borojični dermatitis dovesti na kraju do toga da se dlaka izgubi. Naravno, tu postoji i povećano taloženje masnih nekih naslaga i tako dalje. Međutim, najčešće kada je pogoršanje seborojičnog dermatita, postoji još zdravstveno nešto što je iza svega toga. Jer praktično seborojični bude genetska predispozicija, ali njegovo pogoršanje je uvek znak većeg stresa, nedostatka vitamina D konkretno. Znači, jedna ozbiljna analiza, pretpostavljam, bi trebalo, stanje organizma bi trebalo da se uradi. Apsolutno. I gospođa je po glasu, bih rekla, u nekim zrelijim godinama, kada bi trebalo da se prekontroliše i vitamin B12, znači da se vidi kakvo je gvožđe, kakav je feritin, kakva je štitna žlezda, znači najverovatnije neka postmenopauza, menopauza, znate, znači sve to utiče. Jeste seborojični ono što je njima uvek najupečatljivije. Jasno. Ali iza toga u stvari postoji čitav... Zato što je vidljivo, da. Iza stoji čitav proces. To može biti i tehnički rešeno drugačije. Hajde da pogledamo stvar, na primjer, iz dva ugla. Evo, recimo, ugao moje klijentkinje, dakle, od naše gledateljke, može biti iz njenog ličnog ugla. Hajde da pogledamo to iz nekog drugog ugla. Na primjer, ona ima dužinu kose, evo recimo kao na primjer doktorka. To znači 39-42 cm. Ukoliko 100 dlaka dnevno otpadne u nekakvoj normali do 200 svakome od nas, pošto je reč o tranziciji i zameni, to praktično znači da je to grumen, to je šaka kose. To je šaka kose. Ukoliko to uradim ja sa mojih 10 cm, to je 3 puta manje. Ukoliko ona uradi sa jednom Meg Ryan frizurom koja je još kraća, to je zapravo neprimetno. Dakle, ona nema uvid, govorim samo
jednog tehničkog Google-a zapravo, kreativno-tehničkog, gde ona praktično iz tog Google-a ne vidi da njena kosa opada u toj meri na taj način. Pritom, psihološki ona više i više pada ukoliko vidi da je te kose više i više. Ona ne može da poraste, da kaže divno je što mi kosa opada. Ali, ukoliko uz jednu interesantnu formu frizure ona dovede sebe u poziciju da više ne misli o tome, to je broj jedan. Dobro. Broj dva, da se bolje snalazi sa njom. Broj tri, da može lakše da je održava, češće pere, radi određeni tretman ili na neki način utiče na nju kroz kožu, kroz frizuru. I jako važno, ne tretira je hemijski agresivno, što je užasno važno. Daću vam jedan primer. Evo recimo, pogledaj podatak. Ti sad recimo imaš situaciju gdje žena dođe da se farba kod frizera. Dobro. To je za nju, tako reći, bezbolna stvar. Jedna, kako bih rekao, uobičajena. Ali šta frizer uradi? Frizer stavi masku, stavi rukavice i hemijski vrlo invazivno tretira svog klijenta. I to prodire, doktorka. Naravno. Naravno, sve kroz kožu, da, kroz temelj. Dakle, pazi o čemu ti sad govorim. Znači, govorim ti o nečemu što je sasvim normalno. To se radi svaki dan. Dobro. Vidi. Što je prihvaćeno kao... Pa mislim, pazi, vidi, znači čim su stavio ja rukavice, šta to tebi govori? Pa jasno nije sve. Pa to tebi govori da čuvam sebe, jel? Gledaj sada, znači postoje sada u klasifikaciji vrednosti i kvaliteta određenih boja, hemijskih supstanci, na najvišem nivou koji se rade bez rukavica. Što prosto znači da je pitanje kvaliteta samog proizvoda koji se aplicira na glavu klijenta. Da li me razumeš? Odlično sam te razumela sve vreme, ali nekako zaista mislim da sve ovo zajedno, naravno i šta sebi možemo da priuštimo kada govorimo o kozmetici za kosu i načina i brendova koje ćemo koristiti, ali da je nekako mi uvek kvalitet onoga što pojedemo, što se dešava kod nas u ovom trenutku negdje na tom emotivnom nivou, ćemo videti po kosi, po toj promeni, evo i Mike priča i to kad već malo ona patinira, ili ako je stanje stresa, kada dešavaju se te sede preko noći ili gubitak kose preko noći i po noktima. Najčešće, ali kosa jeste prvi pokazatelj, kao što i jeste kada smo u potpunosti mladi, zdravi, kada ta kosa sija, tako da ona može zaista lekarima mnogo reći ako znaju da gledaju na pravi način. Kako da ne, ona nekada može biti prvi znak sistemskih bolesti, autoimunih, znate, znači prosto gubitak kvaliteta i gubitak kose može biti uzrokovan i nekim vrlo ozbiljnim bolestima i to bude prvi znak. Tako da svakako to treba... Samo treba na pravi način i mi sebe da posmatramo u tom ogledalu, a eto idemo kod frizera, postoji ta navika, pa on malo frizera nam skrene pažnju, aj malo idi proveri, mislim Panković to može već. Konsulting, kao konsulting kod doktorke, tako je konsulting kod frizera, tako je konsulting, mislim, nekako to je jako važno, savjetovanje, kao što pitam kulinara, kao što pitam vozača, pa na zubara, pitaš nekog, to što se time bavi, jel? Upravo, da. Ja bih samo dodala, skoro sam baš imala mail mi je poslala pacijentkinja, ona ima kontaktnu alergiju na farbe i probala je kod raznih frizera. Njeno pitanje je da li ja mogu doživotno da dobijam kortikosteroide i da se farbam i da joj stalno glava bude u plihovima. Evo o čemu pričam. Upravo sam to... Nepristanak na sede, jel? Pa ne, nego ona ne može da padne ispod tog nivoa estetike i zadovoljenja određenih emotivno-psiholoških potreba. Ona zapravo iz toga ne može da padne. A te sede isto mogu da budu mnogo lepe kada se dobro isfazoniraju, mislim. Opadanje kosa usled hemioterapije može, naravno, evo, pričali smo sad i dobili smo taj pozitivan odgovor, i može da se izbegne. To, ne znam da li ste znali, i mi ćemo malo kasnije, zapravo Danica je sad u potrazi na to pitanje kako. Postoji tu sad jedan aparat, za neke skup, za neke nije, ali zapravo koji bi mogao da umanji tu dinamiku opadanje kose, tako da očekujemo Daničino uključenje. Sad, kako da izaberemo preparate za negu kose? Mislim da je to jako važno pitanje. Sa kim se konsultujemo sada? Imamo tvojih kolega, masu, koji sada sa kompjuterom... Pa gledaj, ti imaš kožu kao vrlo važan detalj. Pa znam, prvenstveno. Pa ne, vidi, znači ti postoje preparati koji recimo kažu, na primjer, protiv masne kože, a suvih krajeva. Dakle, proizvod koji radi na kožu na jedan način deluje, dobro, a na kosu koja je isušena određenim hemijskim reakcijama i tretmanima, reaguje na drugi način. Dakle, trokomponentni proizvod koji rešava čišćenje sebuma i higijenu kože, nakon toga rešava hidrataciju, a nakon toga rešava revitalizaciju. Dakle, ima proizvoda koji to rešavaju vrlo postepeno i vrlo sukcesivno i inteligentno. Da, doktorka, je li to trenutačni izgled svega toga što stavimo na kosu i da zapravo
moramo da budemo komponentni u tom smislu onoga što čemu smo pričali, a to je o celom stanju organizma, plus kvalitetnih proizvoda koji su pripadajući i našoj koži, temena i kosi, da bismo dobili tu jednu savršenu sliku. Da, ja definitivno sam pristalica toga da mora da se reši bazičan problem. Znate, jer sve ovo drugo je velika pomoć. Ali nekada ljudi prosto izgube više snagu u toj stalnoj borbi. Ako se ne dođe do toga zbog čega se gubi kosa i da se na neki način to što je u našem organizmu u nekom disbalansu reši, onda je to stalna borba u kojoj u jednom momentu žene odustanu. Tako da mislim da treba delovati tu zajedno. Pogotovo što se recimo zna da neke osobe su genetski predisponirane da imaju preosetljiv koren dlake. Kovrđave kose posebno. Znači tu je jako važan moment frizera i moment toga kako se deluje hemijski na kosu. Isto tako treba voditi računa i o razno raznim tretmanima koji se preporučuju od različitih mezoterapija gde u suštini, kako bih rekao, to nije zvanična terapija i neke supstance mogu napraviti jako alergijsku reakciju koja upravo dovede do ožiljne alopecije, znate, tako da dosta ljudi lutaju. Pa to je ono kad krenete prvo od čampona, od bazične stvari, je li tako, Miki? Mislim i od umeća. Prvo od straha se krene. Od straha? Pa da, žena dođe u strah. Dobro. Onda iz tog straha povlači loš potez još lošijim. Dakle, ona umjesto da tog momenta vrlo jednostavno potraži tog momenta potraži pomoć. Ali mora da veruje. Pa da, ali vidi na internetu, sada je to vrlo lako, vrlo pitko. Znam, ali ne mogu, ja mislim, mi smo nekako ti tipovi, moraš da veruješ svom frizeru, moraš da veruješ. Mislim, svom, da, naravno. Preporuci proizvoda, znaš, to niko je sada proizvoda da se potpuno pogubiš. Više u svemu tome, mislim da to nekako ono za ruku, pa ajmo zajedno sad kroz celu tu priču, mislim da je to najvažnije. Moji prijatelji doktori u SKAF-u kažu da je sve više pacijenata, takozvanih YouTube pacijenata. Dakle, na YouTube-u su videli kako se nešto leči, operiše i radi i onda im to i preporučuju. Doktore, nećemo tom tehnikom, nego ćemo ovom tehnikom. Onda oni ljudi piju kafu sa mnom, kaže, čovječe, da li možeš da veruješ da mi je danas gospođa rekla da treba nekom tehnikom da uradim, gledala je na YouTube-u. Kaže, treba da se operiše žena. Ja sad, da li me razumeš, znači, govorim ti samo o jednoj vrlo banalnom primjeru sa jedne kafe, da mi se poverava prijatelj koji operiše vrlo ozbiljno operacije. Ali to ne smemo da dozvolimo, zato postoje profesionalci u svojoj oblasti, postoje majstori kada govorimo o frizerskoj profesiji, i postoje lekari koji će uvek dobiti preporuku iz nekog mog ličnog iskustva, ću preporučiti doktorku svoje prijateljici, prosto morate da verujete, to je važan odnos, ja mislim, između pacijenta i lekara ili klijenta i frizera. Imamo nekoga na vezi, ova tema je baš izazvala veliko interesovanje, mi vas slušamo pažljivo i želimo vam dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas. Evo, htjela sam da se uključim u vaš program, da vam kažem. Ja sam, imam 70 godina. Dobro. Da vam kažem. 93. godine imala sam potpuni gubitak kose. Pretpostavljam da je to bio neki veliki stres, možda i hormonalni poremećaj, jer sam odjednom izgubila menstruaciju, znači odjednom. Dobro, posle jednog godinu dana kosa se povratila, međutim, s vremena na vreme pojavljivali su se pečati na glavi i 2013. godine sam otišla kod lekara dermatologa koji mi je prepisao kapsule Pantogar i losion Pilfood. I verujte mi, bili su vrlo uspešni i rekla mi je da ja gubim kosu usled stresa. Usled stresa. Dakle, desavali su se neke smrti i znači svaki put posle toga imala sam pečate na glavi. Međutim, već dve godine ovih kapsula Pantogar i ovog Pilfood losiona ne mogu da nađem, nema ga nigde kod nas. Aha. Tako da sam... Javite mi se, ja ću vam... Evo, sada vam kaže Panjković da se javite njemu. On će vam dobaviti to što vam treba. Ostavite broj telefona. Ostavite broj telefona i sad ćemo odmah po završetku emisije, ne baš sad odmah, ali po završetku emisije javit će vam se Miki Panjković i prošetat ćete do njegovog salona i nabaviti pa videti dalje kako doći do novih zaliha koje su vam očigledno neophodne. Evo, zaista, i kako je to sad čudno, baš sam ovako pisala onako taksativno kako je gledateljka, hvala vam i doviđenja, kako je pričala, zapravo koliko je godina prošlo da bi ona na kraju 2013.
2013. od 93. do 2013. otišla do dermatologa i pitala šta se dešava sa mojom kosom. To je ona kultura neodlaska kod lekara. Možda bi sve to bilo i ranije rešeno eventualno da se posavetovala i sa svojim ginekologom, jer tu je došli do prekida menstrualnog ciklusa. I ta kultura odlaska redovnog kod lekara, bar jednom godišnje smo sebi dužni da to učinimo. Apsolutno, ma naravno. Dobro, da vam kažem, ovo je specifičan gubitak kose. Znate, ta alopecija na pečate i njoj se u stvari desila ta totalna gde ona potpuno izgubila kosu, a kasnije kada se malo organizam primirio, opet je krenuo rast kose. Tu mi nemamo prevenciju. Znate, prevencija može da bude eventualno neki sedativ ili neki lek za umirenje ili neke vežbe koje dovode do toga da se nervni sistem... Jeste, da. Tako da mi tu nemamo prevenciju, ali imamo dosta dobru terapiju koja je lokalna uz eventualno neke suplemente koje je ona uzimala kao pantogar tablete. Tako da može da se stimuliše rast kose. Eto, nekako ujedinjeni zajedničkim snagama, očigledno dermatolozi i naravno poznavaoci svoje profesije kada je frizerski posao u pitanju. Ja često dajem značaj tome zato što nekako, Miki, sad nećemo naravno loše o kolegama, ali sve mi se čini više da je priučenih, a ne onih naučenih kao što je to bilo u vaše vreme još pre toga kada govorimo ljudima za koje smo mogli da stanemo i da kažemo, e, ovo su majstori svog zanata. Retko kada ćemo za nekog mladog čoveka još uvek reći, evo, u tim nekim našim, ajde, vračarskim krugovima, da je majstor. Da ti kažem, o kolegama sve najbolje. Ma ne, okej. Da, da. Okej, ali i to treba izabrati, znaš. Sve se to iskristališe, nije to nikakav problem. Pa da, da, sve se to vrlo iskristališe. Nekako, dobar restoran uvijek je dobar. Nekako, dobar frizer uvijek je nekako dobar. Pravi doktor je uvijek pravi doktor. Nekako, to ne može biti nikad. Nekako, kvalitet i taj osjećaj, to nekako nema, nemoj da brineš. To uvijek dođe na svoje. Pacijenti ili klijenti to vrlo procene. Ako najgrđe na svojoj koži, jadni što probaju koje kakve greške, ali na kraju krajeva znaš, nekako ranije pre jedno, možda stotinak, a onda pre kad sam ja kretao 80-ih, postojalo je to word of mouth, dakle od usta do usta. Pa to je bila najbolja preporuka. Da, nekako danas je to instagramsko, marketinško, youtuberski način gledanja na stvari, koji zapravo donosi jednu plastičnu vizuelnost, dakle ne dobija jednu real time. Autentičnost već, da, zaista. To se rešava. Vreme će nekako valjda sve postaviti na svoje mesto. Naravno da svom dermatologu morate da verujete i svom frizeru, a u ostalom i sami znate koliko stvari ispričamo u frizerskom salonu i koliko su oni uvijek spremni da nas služi. O tajnama, kad ideš malo emisiju, zovi nas. O tajnama, ali ja znam da ih ti nećeš razotkrivati. Ali zvaću, ali to je jedna vrsta stres relifa, zapravo tu nekako sve ode. Često se dešava, postoji taj sindrom da skoro nepoznatom čoveku ispričamo čitav svoj život, a da možda naši iz okruženja i ne znaju baš sve naše tajne. Frizeri uglavnom znaju, samo to da vam kažem. Zato je muževi zovu, kaže šta mi pričala žena. Šta je pričala žena. Hvala vam veliko što ste bili ovog popodneva tu. Definitivno ste zainteresovali naše gledateljke. Dubravka koja nam se javila, nekako i osnažila ih je, ukoliko su u nekom teškom procesu zdravstvenom, obratite pažnju na svoje zdravlje, redovno otiđite kod lekara i vi, devojčice, mladost je zaista lepa i nema potrebe za tim dijetama, da ne biste došli u situaciju da budete i pacijent naše doktorke, a ne di Bože da ostanete i bez kose. Mi se vidimo na dobro već poznato mesto, to je tvoj frizerski salon. Hvala veliko što ste bili oboje tu. Kratka pauza pa se vraćamo brzo i nastavljamo sa temama koje smo vam zapravo spremili za ovo popodne. Ovaj segment nekako uvek blizak mome biću. Danas razgovaramo o spoju različitih umetnosti, različitih kultura i najrazličitijih dizajna, sve to na jednom mestu. Naša gošća Una Nikalić i prijateljica i neko kog boji ovaj grad i čini ga Beogradom i neko koji je ostavio neverovatan utisak posle prošlog gostovanja, zaista svoje neke iskrene ispovesti, jer tema su bile mame, ali mame koje puno rade.
I evo sad ćemo ipak, Muna, hvala ti što si tu i što nekako nisi napolju negde u nekom zujanju, u obavljanju posla, već spremna da pričamo o svemu onome što se dešava na jednom divnom mestu, koje bi trebalo da bude nezabilazno. Pa ono, kao sitničicu samo da uđemo, da kupimo i da osetimo atmosferu tog koncept stora u Krunskoj ulici, ali to nije jedina destinacija. Koliko ja stičem utisak, pred tobom su novi izazovi i kad kažemo ono, Beograđani, spustite se na reke. Jeste. Postoji jedno divno mesto gde se i Beograđani, a boga mi i gosti Beograda, već od prošle sezone ozbiljno spuštaju na reke. Tako je. Tako je, hvala ti na ovom divnom uvodu, Ivon, uvek je zadovoljstvo biti tvoj gost i privatno i kad pričamo o poslu. Skoro da smo privatno ovde, da, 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 a pričamo zapravo o poslu. Koliko je koncept store sada proslavio, on je skoro imao obeležavanje? Jeste, evo, 5 godina. 5 godina, okruglo. 5 godina od kojih ove 2, ne znam više ni kako smo preživali, ali 5 godina već Fab Living postoji i prisutan je u raznim gradovima kroz pop-up dešavanja. Sad, zahvaljujući ovaj menadžmentu Ušća, bili smo 8 meseci prisutni i u Ušću, koji je nama ustupio prostor zato što zbog pandemije su imali jedan lokal slobodan, tako da smo i za tih 8 meseci uspeli da približimo domaće dizajnere široj publici. Dosta mi je bilo zanimljivo, pitala sam za vas i pitala prijatelja svog koji je tamo u Ušću i onda mi je rekao, a oni su specifični, potpuno to je ovaj grupa umetnika koja prolazi, ulazi, izlazi. I to jeste energija i hvala tebi na tome što si uspela nekako da održiš. Imali smo neki jedan blagi pad kada govorimo o tom hubu, da možemo na jednom mestu naći više domaćih izlagača koji se potpisuju kvalitetom. Imali smo uspon 2000-ih, a onda smo svako otvorio neke svoje prodavničice, a sada sve to na jednom mestu je u Krunskoj, a bit će, boga mi, i na dokovima grada. Jeste, ono što je u planu da se sad od ovog vikenda faktički Fab Living će se nalaziti i u silosima, silosima u okviru Luke Beograd, koje drži jedna moja divna prijateljica koja je 3 godine stvarno sa jednim nadljudskim naporom pokušala da napravi i uspela u tome, da napravi isto jedan kreativni centar gde će se spajati u suštini i kultura i dizajn i umetnost i faktički jedna lepota življenja na samo reci. Božanstveno je, znači imali smo priliku da neke jesenje dane provedemo tamo i sasvim dovoljno ono da suželimo, da jedva čekamo sunce da bi se spustili do silosa, onda će nas čekati sada dizajneri ovoga grada. Jel kad kažem dizajneri ovoga grada, jel to čitava Srbija i ti prosto prepoznaješ kvalitet i po kojim kriterijumima odlučuješ šta to može da se nađe pod okriljem Fab Living? Pa, negde sam ja kurator tog prostora i trudim se da sve što uđe faktički prođe moju neku selekciju, jer sve što prodajem, ja volim da stanem iza toga. I to su stvari s kojim bi ja volila da živim, da mi neko pokloni, da ja poklonim nekom, da obučem prosto. Tako da, to je pokrivena cela Srbija, znači kogod radi nešto lepo i kreativno može da kontaktira Fab Living svakako i da vidimo da li prosto može da bude, mi nemamo toliko prostora da primimo sve, ali imamo sad trenutno preko 100 umetničkih dela u asortimanu, kao i skoro pa 60 različitih dizajnera sa svojim komade. Da, mi imamo dizajn kao savremeni ovaj trenutak, onda imamo i antikvitete, to je tebi, nekako je to tvoje biće, znam, ti nekako pratiš i ti stvarajući i svoj lični ukus, bila su ti važni putovanja i svi ti uticaj, bile su ti važni mediji kroz tvoju profesiju, a bio ti je važan uvek taj odnos koji se sad osjeća u Fab Livingu, a to je taj jedan na jedan, da si ti potpuno posvećena, ipak kao vlasnik, da što mnogi bi rekli gazdarica, ne mora da bude tu, a zapravo gazdarica uvek nosi sve što se poneti mora, a uvek je u svom automobilu i spremna da izađe u susret ukoliko vas u 7:15 čeka klijent i da vam potpuno posveti vreme i kaže vam šta vam dobro stoji ili ne i bude iskrena u svemu tome. Mislim da je to najvažnije. To je jedan u stvari lični pristup prodaji i nama svako ko uđe u naš prodajni prostor dobije apsolutno pun tretman, da li je došao da kupi bedž od 250 dinara ili umetničko delo koje je u nekim hiljadama eura.
Poenta je da se svako osjeća prijetno i da ne bude i da bude uslužen na najbolji mogući način i da se nađe pravi odgovarajući poklon ili styling ili umetnost s kojim će kupac otići. Da, to je divno mesto gde se kupuju pokloni, ja najviše volim tamo da kupujem pokloni, ja volim da nosim garderobu vaših dizajnera i to činim skoro svakodnevno kada je ova emisija u pitanju i hvala ti na toj mogućnosti, ali kažem, evo sad novih izazova i evo, toliko imamo vremena, prosto kako si osmislila, a naravno ćemo mi kamerom prošetati do reke i zabeležiti, ali šta ti je važno, na čemu je sada fokus kada govorimo o Livingu na dokovima grada, odnosno kod Silosa. S obzirom da je to jedno mesto koje će okupljati u više manje momente zabave, umetnosti, mi smo se prilagodili sa tim nekim street stylom, ako mogu da kažem, sa tim casual modom, više nego što je sada neki večernji elegantni asortiman koji pre u Krunskoj. Da, ovo je moda nekako za poneti. I takva je ekipa, mislim, čak i ljudi koji dolaze iz inostranstva nekako su potpuno relaksirani. S obzirom da je vreme rada noćno, mi ćemo u suštini biti jedno mesto koje ćete moći da šopingujete uveče. A da zaplešemo, kao naš ono, obučemo se na brzini i šopingamo, ima li šta. Lepše, nikad ne zaboraviš, naravno, i na ono što je potreba, a to ipak da vidimo kao sale određenih, da li dizajnera ili uopšte mogućnosti da nešto kupimo za manje novca, i to se takođe dešava, baš onako kako treba. Sad je upravo baš mesec velikih popusta u Fab Livingu i koji će trajati do kraja marta. Užurite. Tako da, pa jedno, sigurno pola dizajnera je već sad na popustu i stvarno vredi doći prošetati se. Baš vredi doći i prošetati se i nikad izaći, obično to tako bude. Krenuli ste na 15 minuta, ostanete bar jedan satić. Una Nikolić je bila sa nama, hvala ti, ljubim te. Hvala tebi, najljepše. Družimo se, a evo, znam da će nju zanimati takođe sad koliko ima vremena da stigne, to je diskutabilno u Kulturnom centru Beograda. Sutra će biti predstavljeni radovi troje umetnika. U izložbama danas razgovaramo sa čovekom koji je zadužen za komunikaciju sa javnošću, a Ratko Rakin, pak desiti. Hiljadu se stvari moglo desiti, a evo, dešavaju se od kad si se ti vratio sa nekih divnih mesta. Čestitamo ti na svim uspesima i bio si na nekim važnim mestima za sticanje novih znanja. Sve nam reci u minuta pet. U minuta pet. Hvala lepo. Uvijek je zadovoljstvo biti kod tebe. Eto, pa kao što si lepo najavila, ja sam se vratio sa master studija iz Londona, gde sam diplomirao kao Master of Arts, tako da ću eto sada ta neka nova znanja primjenjivati dalje u mom radu. I hvala ti eto što sam ponovo sa tobom, pošto sam sa tobom nekako i počeo još kao mali dečko, tako da mi je uvijek fascinantno i divno što ti traješ i što eto ja sa tobom rastem sve ove godine. Kada smo kod Kulturnog centra Beograda, u pitanju su tri nove izložbe koje otvaramo u četvrtak sa početkom u 19:00 u likovnoj galeriji. Očekuje vas Nikola Velicki sa jednom vrlo zanimljivom temom koja će biti zanimljiva i mladima i starima, to je Pepa i Tačka. Izložba koja inspiraciju zapravo crpi iz crtača Pepa Prase, koja je verovatno poznata roditeljima, ali i onoj velikoj i maloj deci. Dakle, izložba koja, on je inače, ajde da kažemo, njegova generacija je odrasla na Ninja Kornjačama, a s obzirom da sad ima svoju decu, onda je on inspirisan zapravo satima koje je proveo gledajući crtač Pepa Prase. Tako da, pored slika i grafika, moći ćete vidjeti jednu veliku skulpturu čizme, pošto svi znamo da je skakanje u blatu jedna od omiljenih aktivnosti Pepa Praseta, kao i neke svetleće instalacije, tako da mislim da će ova izložba biti dosta atraktivna za svu publiku, a eto, može se čitati na razne načine, obzirom da je i to omiljeni crtač premijera Borisa Johnsona. Pored toga spomenuo bih i izložbu u galeriji Podrum, Influenza 2, koju inače organizujemo drugu godinu za redom sa Fakultetom likovnih umetnosti u Beogradu, i kustosi ove izložbe su Zoran Todorović, Vladimir Nikolić i pridružuje nam se Vladan Joler, a u
galeriji Arget očekuje se jedna fantastična izložba fotografija. U pitanju je naša umetnica Mirjana Vrbaški, koja je inače kanadsko-srpskog porekla. Ona je studirala književnost u Kanadi, a potom se opredelila za fotografiju i završila istu na Kraljevskoj akademiji umetnosti u Hagu. I njeni portreti su zaista jedno emotivno iskustvo, obzirom da su ogromnih formata vrlo su specifični osobe i ona je inače izlagala svuda i u svim relevantnim svetskim izložbama, kako pojedinačnim, tako i grupnim, i u tom smislu svi oni koji su u mogućnosti pozvali bi da nam se pridruže u četvrtak sa početkom u 19 časova, a ove izložbe će biti otvorene do 7. aprila i naravno ulaz je slobodan. Da, evo, vidiš kako može, kako to televizijsko vreme, samo kada te pusti voditelj, onda ti ispričaš sve. Ono što hoću još da te pitam, kada si ti u pitanju, prepoznali smo već jedan novi rukopis u predstavljanju nacionalnog teatra i možda smo to najviše prepoznali upravo kroz najavu premijere predstave Nora, koje sam imala zadovoljstvo i da pogledam, i tek ćemo iščitavati zapravo nacionalni teatar, naravno utemeljen u svojoj tradiciji, ali sa jednim novim modernim rukopisom, jer sam dobar utisak stekla, negde grešim. Ispravi me. Nisi, ne, kao i uvek. Ne grešiš, ne. Dobro si informisana. Pa, drago mi je, ja nisam još se izjašnjavao po pitanju toga, ali da, ova je sezona u kojoj se priključuje i Nacionalnom teatru, pored Kulturnog centra Beograda. Taj zaokret u dizajnu je nekako nešto što je meni velika čast uopšte da sam u prilici da se bavim identitetom Nacionalnog teatra, obzirom da je to teatar broj jedan ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Jako mi je drago da su kolege to primetile, pre svega i glumci i reditelji, ali i da su imali poverenje da, eto, negde, ajde, nije po prvi put, ali nešto što nije bila praksa Nacionalnog teatra, da glumce zapravo stavite na plakate, da oni nose predstavu, da im se da vidljivost. Ja mislim da svi oni koji su zaposleni u Nacionalnom teatru zaslužuju da budu predstavljani dostojanstveno, a mislim da mi i tekako imamo svašta da ponudimo zanimljivo i dizajnu i u prikazu, i mislim da je mnogo lepo što neki različiti ljudi najrazličitijih vrednosti komentarišu to pozitivno. E pa dobro, vidiš. Da, nismo znali da si ti, malo smo mi novinarski istraživali pa smo saznali da si ti. Ratko Rakin se krije za svega toga. Veliki pozdrav, poljubac, i evo, kada smo već kod Nacionalnog teatra, vaše pažnje za kraj emisije, preporučujemo operu Don Kihot. Imali smo priliku da razgovaramo sa rediteljkom ove predstave, Don Kihot u 21. veku, i premijerno večeras će biti izvedena na velikoj sceni Nacionalnog pozorišta, odnosno Narodnog pozorišta, s početkom u 19 sati. Od nas za danas toliko. Uživajte u ostatku dana. Mi se vidimo ponovo sutra u 13.15. Ratko, hvala. Prijatno. Doviđenja. Ćao svima.